Festival prve pomoći u osnovnoj školi Dule Karaklajić okupio je volontere Crvenog krsta i članove školske sekcije koji su predstavili najčešće povrede koje se mogu desiti u školskom okruženju, pruživši ujedno i dragocene informacije o efikasnim načinima pružanja pomoći. Cilj ovog događaja bio je podizanje svesti o važnosti poznavanja osnovnih principa prve pomoći među učenicima, nastavnicima i roditeljima. Učesnici festivala su imali priliku da se upoznaju sa realnim situacijama koje se mogu dogoditi u svakodnevnom školskom životu i naučiti kako pravilno da reaguju u hitnim situacijama. Mi smo želeli da obeležimo nekoliko datuma i zato smo odabrali upravo ovako kraj novembra, početak decembra. 1. novembar je Svetski dan borbe protiv SIDE koji Crveni krst uvek obeleži i organizuje, a i mi u školi uvek imamo neku manifestaciju, a 5. decembar je Međunarodni dan volontera. Ovde među nama i jesu volonteri, ja sam volonter Crvenog krsta i moji đaci koji su članovi sekcije prve pomoći, moji bivši đaci koji su sad srednjoškolci i želili smo da prosto na neki način i ovim malima, jer ovde nam je najviše ovih od 1. do 4. razreda, da im pokažemo koliko je prva pomoć važna i koliko je važno da znaju kako da pomognu sami sebi i pre svega svom drugu, a nekad možda čak i svojim roditeljima. I odabrali smo da im pokažemo da oni isprobaju, zato smo ovo nazvali festival, i da prosto budu neke povrede koje se najčešće dešavaju u školi ili kod kuće, pa su to krvarenje iz nosa, neke razderotine, prelom ruke, epinapad koji postaje sve češći kod dece, nažalost, a i da vide kako izgleda kada je neko bez svesti, ako nekog sretnu na ulici ili ako se neko zagrcne, asmatičari, bilo koji asmatični napad, uganuća, znači nešto što zaista može da im se desi svaki dan. Deca su oduševljena, što je meni mnogo drago, i mi ćemo biti ovde, znači 2 sata, dolaze svi naši učenici, bilo je i zaposlenih pre nego što ste vi došli, tako da smo uspeli da animiramo onako i najmlađe i moje kolege, i mislim da će ovo biti onako jedna lepa poruka svima koliko je prva pomoć važna i koliko je važno da sebe dajemo. Volonter sebe daje bez ikakvog, da kažemo, zastoja i bez onoga šta će dobiti s druge strane, a mi uvek dobijemo osmeh, ako ništa drugo. Ova deca su otišla sa osmehom, tako da mislim da smo danas uradili pravu stvar i pre svega se zahvalim Crvenom krstu Lazarevca koji je uvek tu da nas podrži. Danas su sa nama u materijalu, pomoć njihovih volontera i prosto uvek nekako zajedno nađemo način da ispromovišemo ono što se zove humanost, a Crveni krst to zaista radi. I dok se prva pomoć ne vrati, da tako kažem, zvanično u škole, jer priča se o tome da će možda i biti, entuzijasti kao što ste vi radite na tome da ipak ih baš kroz sekciju decu poznamo sa tim osnovama. Ima li interesovanje? Ima. Ja trenutno imam 43 člana sekcije prve pomoći, to je zaista veliki broj dece. Neki su ovde sa mnom od 5. razreda, sad su osmaci i ja sam negde želela da ovo bude dok su oni u školi, jer se oni već 3. put takmiče i na opštini, na gradskim takmičenjima i najbolje je da oni svoju ljubav prenesu ovim malima i eto prosto jako je važno da prva pomoć uđe, ne samo udžbenike biologije, mi je imamo negde malo, nekad smo imali baš onako iza svakog sistema organa kako se koja povreda sanira, sada je to provučeno onako na par sličica otprilike, ko obrati pažnju, ko ne obrati, ja zaista smatram da je neophodno da uđe ne samo u udžbenike, možda čak da bude i neki izborni predmet, već da to bude obaveza svih zaposlenih koji rade u bilo kom javnom sektoru, da znaju na koji način treba da pomognu nekom najbližem pored sebe i možda će tada, kada prođemo ulicom i vidimo nekoga da je pao na ulici, nećemo proći, već ćemo, jer prolazimo iz straha. Jer ne znamo kako. Kad budemo naučili kako, onda ćemo pomoći i samim tim ćemo biti humaniji kao društvo. Volonteri Crvenog krsta i članovi sekcije su kroz zanimljive prezentacije i praktične demonstracije prikazali korake prve pomoći prilagođene školskim povredama. Ovaj festival je posebno naglasio da je prva pomoć dostupna svakome te da je osnovno znanje o pravilnom reagovanju u hitnim situacijama ključno za spašavanje života. Ja volontiram od 7. razreda, odnosno prošle godine. Volontiranje za mene znači mnogo. Ja volim, eto, da pomažem jako. A što se
tiče samog volontiranja jeste rad i malo našeg slobodnog vremena, a u suštini to je jako lepo druženje, jer ako steknete nekog prijatelja u Crvenom krstu, to vam je prijatelj za ceo život i jednostavno je to tako. Ja sam od uvek žela da se priključim na Crvenom krstu, mada ne znam zašto nisam još u osnovnoj školi, mada došla je organizacija cela Crvenog krsta u našu školu, u gimnaziju, pa sam u toj trećoj godini odlučila sad moram da upadnem i to je to. I kako izgleda biti volonter? Šta je tvoj deo posla? Pa, bavimo se raznim akcijama, ne samo prvom pomoći, nego i drugim humanim aktivnostima i jednostavno ispunjujuće. Ja isto volontiram već godinu dana i u suštini za mene volontiranje znači pomaganje ljudima i zbog toga i volontiram i zato što volim da dam svoj neki doprinos zajednici, koji je nešto što je zapravo meni dosta malo, malo mog vremena, malo moje dobre volje, a drugim ljudima znači dosta. Pored ovakvih akcija, Crveni krst se bavi dobrovoljnim davalaštvom krvi, obeležavanjem različitih datuma koji su značajni ne samo njima, nego svim ljudima u svijetu. Tako da sam se odlučila da i ja budem deo toga i generalno volim da se bavim volonterskim radom i eto, to je to. I danas ste, evo, vi imali priliku da pokažete deo onoga što ste naučili, a pretpostavljam da bi sada mogli da pomognete ljudima u nevolji. Naravno, da, učestvovali smo nas tri i na takmičenju s prve pomoći i to je zapravo jedan dobar primer kako mi možemo našim prijateljima, sugrađanima, nepoznatim ljudima da pomognemo, što je svakako korisno u svakodnevnom životu. Važno je istaći da je ova inicijativa doprinjela razbijanju predrasuda o složenosti pružanja prve pomoći. Festival je naglasio da je prva pomoć zapravo pristupačna i da je svako u stanju da je nauči. Kroz ovakve događaje zajednica stiče samopouzdanje u svoje sposobnosti da pomogne drugima u nevolji. Ova vrsta edukacije ima dugoročan pozitivan uticaj, stvarajući svest o odgovornosti prema sopstvenom zdravlju i zdravlju drugih. Festival prve pomoći u osnovnoj školi Dule Karaklajić predstavlja odličan primer kako lokalna zajednica, škola i organizacija poput Crvenog krsta mogu zajedničkim snagama doprineti bezbednijem i odgovornijem okruženju za sve svoje članove.